takumi. Jedan čovjek prišao je Hristu da ga moli za čerkicu svoju. Bolesna je u postelju pala, a 12 leta ima još je mala. Talita kumi reče, devojko ustani, probudi se sada i zdrava postani. To je bio starešina Jahi, u zbornici jevrejskoj u gradu. Projekt Hristove noge on je paho, u svoju skromnu kuću ga pozvaho. Talita kumi reče, devojko ustani, probudi se sada i zdrava postani. U njeg beše jedinica čerka časnog doma i ponosilika. Celom svetu ona sradovala, a sada je mlada umirala. Talita kumi reče, devojko ustani, probudi se sada i zdrava postani. U to dođe neko od Jahira, pa mu reče, ne trud učitelja, tvoja čerka s nama više nije, umrla je s anđelima sad je. Talita kumi reče, devojko ustani, probudi se sada i zdrava postani. Na to Isus čudno odgovori, ti se ne boj, nego samo veruj. Ako tvera bude kao stena, čerka će ti verom bit spasena. Talita kumi reče, devojko ustani, probudi se sada i zdrava postani. Kada Isus kod Jahira uđe, ne plačite, kaza ona spava. S njime beku i tri apostola, ne plačite, samo je zaspala. Talita kumi reče, devojko ustani, probudi se sada i zdrava postani. Pa izgnavši sve i sobe skupa, devojčicu uzede za ruku. Te je zovnu, devojko ustani, živa, zdrava ponovo postani. Talita kumi reče, devojko ustani, probudi se sada i zdrava postani. Povrati se duh u devojčice, ona svoje otvori okice. Odmah potom s postelje ustade, Hrist naredi dajte joj da jede. Talita kumi reče, devojko ustani, probudi se sada i zdrava postani. Probudi se sada i zdrava ostani.
Nee.